čudna. Šta da radim? Na prvo pitanje ne mogu dati odgovor. Ja znam. Dođe mi je to. Ilaju. Jako mi je hladno, mislim da sam se razvolala. Želela bih da čestitam mom deki rođendan. Deda, molim te rođendan. Pozdrav za deku. Sreća rođendan svima koji danas slave. Ovo je izmislila. Srećan ti rođendan, ne znaš. Marina, stvarno mi ideš na živce, je moguće sad da sudra da ideš sudra, jebo. Ceo dan si imala, sad ih jedeš. Su moji srećer, šta ti je? Malo, malo mi vazduh. Ja sam ovde da me boli kurac. Mislio sam da mogu da ti pomognem i ja. Draga Saveta! A baba ti se zove Saveta? Molim te, ne pređi tamo. Molim. Ne, zove se Slavka. Ne pređi tamo. A? Anđela, zabličiš mi lujte. Ne, vidim ovako sa nešto od toga, nešto nešto. Niko tamo dođe da se. Nisam i mrtva, ja odavde, ja odavde. Sedite. Ne, ne treba. I ovo je ti. Gde je Zorica? Zorica je gore sa Anastasijom, ja pravim. Neka zove neko. Zorica. Gde je, u? Gde je Zorica? Evo je. E, ne mogu, majke mi, zvarno ću nam. Ivane, Ivane, molim te samo. U stvari, ajde na nama, gde su mali? Prvo idu mali. Samo mali, sve mali. Sve, ovde mali. Šta? Moli? Gde je pismo? Nije niko donel. A može neko pismo da donese? Mi? Petru. Dijana, jebote dok ljudi... Sve ja. Zvon. Okay. Ajmo, hvala Miki što si došao i nemoj da se ljutiš. Ok, idemo, radimo. Može. Ne možeš da kuvaš. Veliki šef vam šalje novac za nedeljne troškove, 30... Je li ima neku olovku da pozovem iz Ozorka? Ne bi. 30 za drugara, možda je kod mene u hotelu. 30 za drugara treba da dobije 2000, 13 za drugara treba da dobije 3 i 9 za drugara treba da dobije 4. Počet ćemo sa malim budžetima. Pošto ovde, ja sam u prvom realityu bio, bit će 10 godina sad u martu, a ovde se neki ljudi misle da su mnogo bitni jer su bili u zadnjih.